Manifestacija Čarapanski dani koja je osmišljena sa ciljem da se sačuva, neguje i prezentuje narodno izvorno stvaralaštvo, autohtonost i autentičnost kruševačkog podneblja, a u okviru koje će biti predstavljeni štandovi etno udruženja, održana kreativna radionica za decu i na kraju izabrana najlepša čarapa, održava se 19. i 20. oktobra u našem gradu. Čarapanski dani počinju u četvrtak od 10 sati jednom divnom izložbom ispred Kulturnog centra Kruševac. Biće tu dosta udruženja, dosta štandova, naravno čarapa, biće tu dodela nagrada za najbolju čarapu i naravno radionica za decu na temu čarapa koja počinje u 11 sati. Kako iz Kulturnog centra Kruševac ističu, sve više onih koji žele da učestvuju u ovoj manifestaciji. Sve više i više radova koji pristižu na adresu Kulturnog centra Kruševac. I to je ono što nas zaista raduje. Prvo, da se taj neki moment očuvanja tradicije čarapana neguje i dalje. Drugo, da je to već ušlo u narod, onako da mi to i nagrađujemo, ima nagrada za najlepšu čarapu, tako da se naše ovako drage drugarice, ženice iz našeg Kruševca baš trude da ih onako lepo ištrikaju, izvezu, da to bude onako baš onako impozantno i to ćemo sve videti drugog dana Čarapanijade na samom zatvaranju, kada ćemo imati jedan divan koncert. Mile Đurić će biti sa nama te večeri, čovek koji je opevao Kruševac na sve moguće načine i pre toga uslediće jedna revija čarapa, bit će to onako zaista simpatično i lepo. Iz Kulturnog centra navode i da se kroz konkurs i izbor za najlepšu čarapu čuva predanje o čarapanima. Znate i sami da smo i poznati po čarapama, znate da su to i šaljive priče koje prate celu tu priču oko čarapana i objašnjenja razna zašto se tako zovemo, a mi smo eto napravili jednu dobru priču da to iz godine u godinu prerastane u veliku manifestaciju koja će možda jednog dana biti jedan onako velelepni sajam gde će centar Kruševac biti centar kulture i tog izvornog narodnog stvaralaštva u Srbiji. U okviru manifestacije 19. oktobra od 20 časova biće igrana i stand-up komedija Dođoš Nebojše Grujića.